Predstava Striptiz govori o slobodi i tiraniji, pobuni i oportunizmu i nemoći običnog čoveka u autokratskom društvu. Autorski je projekat Radoslava Milenkovića. Prati priču dva obična čoveka koji se nađu zajedno u prostoriji kojoj ne znaju ni namenu ni poreklo. Predstava se upravo bavi time koliko vredi unutrašnja sloboda i ta iluzija unutrašnja sloboda je ako nema čina, ako nema pobune. I koliko... Koliko pobuna uopšte može bilo šta da promeni u situaciji kada deli i vreme i energiju i kada je ona samo pola, jer ova druga polovina uživa u svojoj unutrašnjoj slobodi. Tako, tako raspolućeni zapravo ljudi o, jako, teško, jako teško postižu istinsku, istinsku slobodu. Mislim da je negde naša dužnost da se bunimo, da imamo tu ovo, što bih rekao komadu unutrašnju slobodu, da mi se osjećamo slobodno i da se mi osjećamo ovaj, prozvani svako na svoj način da zaista kaže svoje mišljenje i da se ne boji to. Do sada su ovaj komad odigrali tri desetak puta. Premijera je bila u aprilu. Ja sam jako zadovoljan kako je večeras predstava disala sa publikom u, u meri jednog gorkog smeha. ne, prosto je u pitanju jedna satira, jedna crna, cr, crna priča koja, koja pokušava da se ruga našoj naivnosti kada je tema slobode u pitanju. Dosta intenzivno igramo i zaista se radujemo svakom igranju. Onako. Dođe nam kao melem jedan, onako, kao, kao jedan beg. Jako je vrlo težak žanri i, i, i ovaj prosto filozofski absurd ili filozofska lakrdija, što, što Rale voli da kaže. Osim ove predstave, na desetoj reviji predstava malih formi odigrani su i komadi Ljubav u doba kokaina, Ljubav do groba i Lijevo desno glumac. U Pirovskom pozorištu zadovoljni su interesovanjem publike i za ovogodišnju reviju, koju, kažu, zbog velikog interesovanja organizuju u sali Doma vojske. Mi se trudimo da, ako ste pratili svih ovih deset godina, mi smo imali baš ovaj, dosta raznovrstnih predstava. Trudimo se i kad to bude ovaj samo za jednu reku kao što je ova, da ona ima i nešto kao da je malo osmišljenije u nekom smislu, da imamo to i za sve, da imamo to i za mlađe, za starije, za one sladokusce pozorišne. Ovom priliku bi možda ovaj, uh da kažem, kao javni neki poziv, da svi oni koji imaju nek, nešto što im se dopalo da gledaju, znači, pričam za narednu godinu, za sve ono što nas čeka, ne samo za reviju, nego i za one uh, gostuđe predstave koje dolaze, slobodno ljudi uve ovaj neka dođu i kaže, ja bi sam gledao to, voleo bih da vidim to na našoj sceni, a mi da se potrudimo da to i stvarno bude. Ensemble narodnog pozorišta Pirot će prvi put u istoriji pirotskog teatra u utorak gostovati na velikoj sceni narodnog pozorišta u Beogradu gde će igrati predstavu Hasanaginica